Poštovani gledalci, nastavljamo sa predstavljanjem predsjedničkih kandidata. Prema redosledu na glasačkom listiću na izborima za predsjednika Srbije, peti predsjednički kandidat je Luka Maksimović, kojeg je predložila grupa građana Ljubiša Preletačević Beli, Beli samo jako. Narednih 50 minuta rezervisano je za njegovo predstavljanje, a Luka Maksimović alias Beli odlučio je da nam se predstavi videomaterijalom. Pre nego što ga pogledamo, dužna sam da napomenem da prema pravilima o praćenju predizborne kampanje i predstavljanju predsjedničkih kandidata, RTS nije odgovorna za istinitost informacije koju u živom programu objave kandidati za predsjednika Srbije, odnosno za audio i video materijal koji se emituje u živom programu u okviru termina na koje kandidati imaju pravo. Također, svi učesnici u izbornoj kampanji tokom predstavljanja u programima javnih glasila dužni su da poštuju ustav i zakone i obavezuju se na ponašanje koje isključuje uvrede, klevete, vređanje, omalovažavanje protiv kandidata i povredu dostojanstva građana. A sada da pogledamo video prezentaciju predsjedničkog kandidata Luke Maksimovića, kojeg je kandidovala grupa građana Ljubiša Preletačević Beli, Beli samo jako. Otvorili smo 130.000 novih radnih mesta. Stvarno, da, uspeli smo da spasimo Železaru, sačuvamo više od 5.000 radnih mesta, ali da otvorimo 55 novih fabrika. I napravili novi 8 km, 360 km, Malo je vremena do izbora, drugi je blizu. Dobar dan, gospodine predsjedniče. Šta radite? Sad će da ga... Oba! Evo, krenuli smo onako nekonvencionalno vaše predstavljanje na način na koji mislimo da je najbolje da se predstavimo narodu. Samo dodem ja da uzem da jedem, pa možda pričam poslije do Mile Volje. Baš. Mladenovac? Mladenovac je danas... Nedelja, kišni dan, jako podsjećamo na Černobil, ali sve će to čeka Beli da se da. Evo je, tmurno je onako, nema ljudi. Nema ljudi, nema nikog. Sad su mi bili neki novinari iz ruske neke televizije i iz Hrvatske, kao da prošetamo kroz pijacu, a nema žive duše nigde. Jasno. Vidi se da ste umorni, dakle, kampanjski cijelo dan. Uspevate nekako da izdržite na nogama? Nema, jutro sam ti ja od 8 ujutru na nogama, jer neko mora i da radi moj Stevane za ovaj narod. A zašto mislite da su upravo novinari strane i televizije mnogo zainteresovaniji za vas? Evo, bila je jutros jedna ruska novinska agencija, pa onda nemački DPA. A zato što ti to kažu fenomen neki. Ja se ne razumem u to. Ja sam ti samo, ček samo sekundu odem da udarim perecu jednu. Sad ću doći. Gospodine predsjedniče, ja ću da čekam.
Oba. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Nikad bolje, vi? To volim da čujem. Da. Ja nikad bolje. Da. Ćao. O, dobar dan. Dobro zanim jednom. E, imate burek? Izvolite, burek sir. Sir, je li vruć? Da. Mlak jeste, ali vam je toplja pizza. Parče pizza. Pametno. Za ovdje ili nosite? Poneću. Kako ste? Dobre. Evo, čak. Ekologija. Ovo su ekološki, razgradive, biorazgradive kese. Hvala lepo. Ajde, svako dobro. Prijatno. Svako dobro. Ima se. Ajde, opa. Opa. Gospodine predsjedniče, konzumirate specijalitet italijanske kuhinje. Zašto se niste odlučili za nešto? Ladan burek ima. Pa dobro, i to bi bilo, eto, priklenjene otomanima, ali... Niste to, ladan burek. Kao da ideš curu. Kao da žvaćeš sandalu. Jasno. Gdje idemo, Stevane, pričaj mi, ajde, šta se to događa, šta RTS hoće, šta, predstavljamo se, šta radimo? Da, predstavljamo vas kao kandidata pod rednim brojem 5 večeras na javnom servisu. E. Dobili smo, eto, 50 minuta konačno na javnom servisu, pa... 50 minuta smo dobili na RTS-u? Tako je. Pa sada, znači... nismo sigurni da će ovakav nekonvencionalni pristup predstavljanja kandidata proći. Zamerali su nam čak i na populizmu, dakle da mi time što vas snimamo u vašem automobilu Golf 2 1986. godište, pokušavamo da vas... Evo ga većnik, gradski većnik. Gospodin većnik iz redova suparničkog tabora. Znači, tako je. Zameraju vam na populizmu, dakle da vi iako toliko novca imate, vozite Golf 2, star 31 godinu. Kako to komentarište? Znaš kako, Stevane, ti sam znaš da meni nije bitno šta vozim i gdje spavam. Meni je bitno da je džep pun, da je stomak pun, a Golfa dvojku neću prodati ni kad postane predsjednik. Znači mogu samo da mu odranim generalku jednu i da ga teram opet. Da, smatrate da je ovo dobra maska? Ovo je... predobra maska. Šalim se, nije to nikakva maska, nemoj da me sad ovdje pred narodom. Znači, ja se izvinjam. Ti znaš da ja volim Golfa dvojku, što kažu Bosanci, dvica, više nego leba da jedem, tako da, opa. Volite pouzdane stvari. Nema na šta, ti sipaš u njega 600 dinara i voziš se 3 dana, gdje to ima? Da, to je, vi se stvari priklanjate srednjim glasačima. A naravno, znači ja ulazim u tu suštinu. Dakle, sirotinje. Bez obzira na bankovni račun. A naravno, bankovni račun mora bude veliki, džep mora bude pun, ali Golf dvojka treba se voziti. Od ovog centra ćemo napraviti ti i ja, Stevane, samo da uvatimo majstore dobri da pobedimo na ovim izborima, ima da napravimo od sportskog centra, znaš šta. Ali to svi pričaju, gospodine Prletačević, već 30 godina postoje obećanje, znači o tom. Nikad niko nije rekao da će sredi u tom smislu sportski centar, oni obećavaju da će vrate dugove sportskog centra, da će naprave nešto njega, nikad nisu ni pričali. Zato što nemaju tu, kako kažete vi, ono, nisu kreativni. Ti znaš da ja... Jasno. Ti znaš da ja sam taj kreativac, gledaj, nisam ni zatvorio vrata. Ne, potpuno jasno. Znači, meni je bunda upala. Nego, znaš šta moram mi da radimo, Stevane?
Šta, gospodin predsjednik? Ne znam kako ove penzionere, kako njih da privučem? Pa? Beskrupuloznim lažima. Kako beskrupuloznim? Tako je. Lažima? Tako je, upotrebljavam ove tabloidne izrode. Okej. Šta treba ja da lažem njim? Pa znate kako, neophodno je da oponašate lidere koji su pojavili prethodnih, negude 15. godina, mada sećaju se i oni i onog koji je bio i pre 2000. godine je aktuelan, ali da budete mnogo ubedljiviji i dopadljiviji. Aha. Dobro, svi ćemo mi to... Pa ne imamo mnogo vremena. Znate, do drugog... Mi smo napravili kampanju za nedelju dana bez para, šta nam je problem da privučemo penzionere? Jasno. Jel ovo, to gledaju penzioneri na RTS-u? Ha? Ovo večera će gledati penzioneri, svakako. Dobro, znači... I mi se obraćamo i tom biračkom telu, eto. Okej. I našim bakama i dekama. Dobro. Šta je ovo? Evo su nam drugari. Aj, jao. Ajde, posjećemo da... Kad uđemo u kuću, a? Da li želite da napravimo malu pauzu, eto? Naravno, ajde, gasi ti to, alo, sine, gasi to, pa kad uđemo u kuću, tamo ćemo da me stavimo, pusti me da jedem, nemoj da me... Izvini, predsjedniče, da. Nemoj da me davi. Otvorili smo 130.000 novih radnih mesta. Svan! Da. Uspeli smo da spasimo železaru, sačuvamo više od 5.000 radnih mesta, ali da ostavimo 55 novih radnih. Aaaa! Suština je u tome da sam kao mali ostavljen u koritu ispred kuće jedne u Ameriću. Našla me jedna porodica ispred kuće, ne zna se ko mi je roditelj. Odgajan sam u toj kući u Ameriću, rođen se 91. godine, tako kažu. Krenuo sam se bavim prvo poljoprivredom i zanatstvom, kovač sam po struci. Kasnije, kad sam osnovao prvu firmu u Ameriću, poljoprivrednu firmu, prodavali smo mleko, znači, otac mi je bio kovač isto i to sam radio. Krenuo sam u politiku. Jako mlad sam krenuo u politiku i negde sa nekih 18 godina sam ostario 15 godina, bukvalno. Preleteo sam, što se ono kaže, iz jedno
5 do 7 stranaka. Poslednja stranka u kojoj sam bio je ta radikalna stranka. Ja sam bukvalno iz svake stranke u kojoj sam bio izvukao ono najbolje ili možda najgore što se kaže. I kad je došao taj trenutak da se osnovala ta Srpska napredna stranka, ja nisam hteo da uđem u Srpsku naprednu stranku, iako sam preletao iz stranke u stranku, ja sam rešio da osnujem, jel te, tu neku svoju grupu građana. Onda smo odlučili da izađemo na lokalne izbore u Mladenovcu prošle godine i osvojili smo divnih 22%. To sam uradio uz pomoć, jel te, finih nekih ljudi u Mladenovcu koji nisu politički bili opredeljeni, nisu okaljeni bili, što se ono kaže, malo sam promenio priču, uveo sam ih, hajde da probamo nešto novo, nešto čisto. I osvojili smo 22%, imam 12 odbornika u Mladenovačkoj opštini, glavna smo opozicija i guramo dalje. Moram primetiti da ste dosta skromni, eto, preskočili ste neke detalje iz svog djetinjstva na prošlogodišnjoj predizbornoj konvenciji, rekli ste da ste prohodali sa 6 meseci i da ste odmah nakon toga pomagali dedi u... A dobro, nisam hteo da vam sada ove hvalospeve pričam, ali jeste, znači 6 godina sam bukvalno krenuo sa dedom i sa ocem da radim u kovačkoj radnji. Znači, počeo sam da kovem sa 6 godina i otud ove ruke snažne koje, jel te, mogu da pomognu našem narodu. Ceo život sam u poslu i radnik sam, što se kaže. A mogu priznati da se u politici ne radi toliko fizički koliko se radilo kad sam bio mali, ali Bože moj, 22 sata dnevno ja provodim u ovom poslu, tu su pisanja, tu su slušanja, tu su intervjui. Tako da ono što je najbitnije jeste sam vredan. Vi ste još u prvoj godini Mladenovačke tehničke škole napustili tu obrazovnu instituciju i posvetili se politici. Tako je. Zašto ste uradili? Da li ste bili spremni da završite 3 godine zanata, pošto kažete da ste se bavili, želeli ste da budete i kovač, zašto ste prešli ovaj... Nema, znaš kako, druže moj, pazi, ti... ne znam, jesi nekaj kovo, nisi. Naravno. To je jako težak posao i ne može to svako da radi, pa sam ja uvideo šansu da probam u nečemu drugome da se ovajdim, razumeš? Jer prošlo je vreme pravljenja mačeva i sikira, to se više ne isplati. Uvideo sam šansu da uđem u politiku, da se konačno ovajdim i, Bože moj, da pomognem svom narodu. Razumeš? Mislite da je reč jača od mača? A moja reč je kao mač. Sad to proformuliš i kako hoćeš. Znači, ja sečem. Osetili ste da ima prostora u političkom spektru Srbije danas. Da li želite da budete alternativa sadašnjem lideru ili da donesete nešto potpuno novo? Ja sam video od Aleksandra Vučića to što nas povezuje, to je da budem lider. Ali, znaš šta je suština, šta mene odvaja od njega, što on previše čovjek gleda na sebe. Ja gledam na sebe, znači svoj lični interes negde imam, ali želim narodu da dam. Da, vaša parola je krašćete, ali ćete narodu dati. Tako je, znači suština je da ću ja krasti, da ću se vajditi, ali ću i dati narodu. To je ono što treba narodu, jer ako tako budem radio, ja mogu da vladam 50 godina. Tako je. Znaš, to je suština. Jer nije suština ja da kradem, da ne dam narodu, narod posle se pobuni pa da bude svačega. Ovako smo namireni i mi i oni. Da li ste veštine koje najavljujete, da li su one urođene ili ste ih stekli obrazovanjem na smeru korporativnog industrijskog menadžmenta? Nema, to je rođenje, što se kaže. Mene je Bog obdario da budem lider, jer moj život je čudan, kažem ti, ja sam pronađen u koritu ko onaj mali moj sin. Jer on beše u, šta je, on je pronađen isto u koritu, tako nešto. Pa morat ćemo da se kontaktiramo. Da, u koritu sam pronađen, znači mene je ostavila rođena majka. Da umrem. Jasno. A postaću predsednik države, znači to govori nešto da sam ja poslat od Boga i nije onaj Tarabić pogrešio kada je rekao da će se pojaviti čovjek na belom konju u belom modelu. Tako da mislim da je to rođenje. A taj korporativni industrijski menadžment i to su diplome
Znaš kako to funkcioniše? Znam, znam, mnogi vam usporavaju vaš doktorat, uskoro pripremate još jedan. Tako je. Zašto je to bilo neophodno, koliko mislite da ste poslati kao spasilac? Zašto je obrazovanje u tom smislu neophodno? Moraš, moraš, ne možeš ti, znaš, neće tebe da priznaju kao čoveka iz naroda, kovača, da budeš predsednik države. Ne, nešto se tu ne slaže, ne možeš, ne znam, to je tako postavljeno sistemski, razumeš? Znači, potrebno je bilo da ja odem da kupim tu diplomu, da bi mogu jednog dana da postanem neko i nešto. Jasno, sistematizacija ponekada može biti napravljena. A sad da li je ta sistematizacija šta god, to je to u suštini. Gospodine predsjedniče, da se ostavljamo malo i na intimnije teme, na porodični, da ne kažem ljubavni život, dakle, vi imate suprugu, decu, pojavljaju se određeni natpisi da postoji tako je. Ima... neka nepriznata, pomračna deca. Čerka i sin. Imam, imam nepriznatu čerku i nepriznatog sina koji žive u Nemačkoj negde. A zašto nepriznate? Kao Kosovo nepriznate ili kao... Ne, da li hoćete da krenu u vašim koracima? Ne, pa pazi, znači ja u tom trenutku nisam mogao da ih priznam. Evo ja javno sad pozivam tu decu da mi dođu u naručje i rado ću ih prihvatiti kao svoju decu. Njih je majka odvela, mi smo se pođapali, moja supruga bivše i ja. Mislim, do duše, ona mi nije bila supruga. Gospođa Suzana? Ne, nije to Suzana. Suzana mi je sadašnja... To je neka stara ljubav. Pođapali smo se i ona je odvela decu jer sam ja rekao imam trutku, ja nisam spreman za bliznace te da budu... Nemam uslova da ih održim, što se kaže. Tad sam kovač bio i nisam bio finansijski potkovan, tako je. I evo sad sam spreman stvarno da prihvatim tu decu da budu moja i da žive sa mnom kad postavim predsednik. Dakle, imate potpunu podršku supruge, smatrate da emotivna stabilnost ključ za političku. Tako je. Iza jakog čoveka stoji još jača žena, moja Suzana je jača od mene tri puta. Jasno. Da se vratimo političkim temama, dakle, prošlogodišnji uspeh na lokalnim izborima je bio proizvod rada više ljudi. Koga ste prvo pozvali u svoj tim i na koji ste način kasnije nastupili? Zašto ste pozvali toliko intelektualaca? Po komentarima mnogih, oni su bili potpuno bespotrebni. Ne liče vam. A nije, da, pa to je suština. Ja sam uvatio foru da napravim nešto drugačije. Jer video sam kako to funkcioniš u drugim strankama, gde imaš 10 istih ljudi. Ovo je nešto novo. Znači, ja nisam spreman, ja ne mogu sad uvatim da pričam sa nekim o politici toliko, razumeš, ja umem da povučem, umem da povedem, umem da šarmiram, što se kaže, umem da udarim, da prevrnem, možemo da se povaramo ako hoćemo, nije problem nikakav, i svestan sam toga. I želao sam da povedem sa sobom neke pametne ljude koji će stvarno moći nešto da urade prvo za svoj grad, a kasnije za svoju zemlju, razumeš? Jer ja sam lider. A ovi za mene neka rade posao. Ja mislim da je to skroz okej. Okay. Dakle, vi ste se za razliku od nekih drugih velikih lidera okružili ozbiljni ljudi. Tako je. To je problem sa naše vlasti, što ne postoje ozbiljni ljudi. Da. Ne postoje ozbiljni ljudi, a toga će po mene biti. Jasno. Prvi saradnik mi je Nebojša Prilepak. On je ipak odlučio da ostane u Skupštini gradske opštine Mladenovac i da bude kandidat na sledećim izborima za predsednika opštine. Tako je. Pa Nebojša i ja smo onako pričali da ne bi došlo do raskola među nama, što se kaže. Najbolje je bilo za njega i za mene, a i za grad i za državu da on ostane ovde, jer on je jako ambiciozan. I mislim da za početak treba da krene da vodi Mladenovac, a posle ćemo pričati na mesto premijera i to ostalo o tom potom. Da. Takođe, postoje glasine da je određeni novac u vašu kampanju uložio George Soros lično, ali i mnogi drugi magnati, tajkuni, pripadnici reda masona i svi oni koji žele zlo Srbiji. Šta imate da odgovorite na to? Hej, pazi, to ti je prosto. Ko da više love, ta je dobrodošao. Mene ne interesuju dalje on, ja ne znam ni ko više finansira mene. Gospodin... Nebitno, znači to je nebitno ko finansira, u jednom trenutku me je finansirao i moj kum, Petar Popović Ajkula. Da. Razumeš? Znači, ko je spreman da uloži novac u nešto što je dobro, taj je dobrodošao. Sad, da li su to istočnjaci, zapadnjaci, Kinezi, Japanci ili Grci, to je totalna nebitna stvar.
Dakle, na pitanje ko to plaća, vi odgovarate da mnogi, totalno nebitno. Mnogi plaćaju i to je totalno nebitno. Naravno, ne treba razmišljati o tome, bitno je da se nešto radi. Tako je. Prošlogodišnji budžet kampanje je bio koš 250 evra, dakle ne prebacujemo u dinare. Ove godine mnogo više, čak oko 5000 evra dobijenih donacijama, ali... Znaš šta, veća priča, veća svota novca. Lokalni izbori su mala stvar, pa su mogli da se odrade za 250 evra. A sad sam odlučio da narod plaća moju kampanju i zahvalan sam im mnogo na tome, uplaćeno je dosta novca, negde oko što ti kažeš 5-6 hiljada evra i mislim da će to biti sasvim u redu da se plate ti potpisi i to i da se krene u kampanju sa tih 900 evra i da se pokaže kako može bez malo para da se napravi velika stvar. Znači, vi ste uvereni da je moguće ostvariti uspeh, jedini mogući uspeh, a to je pobjeda u prvom krugu, sa tako malim budžetom. Neki su vas već proglasili za outsidera. Neka, samo neka oni proglašavaju za outsidere, to je najbitnije. Znači, ja im za sad nisam nikakva pretnja, a kad uletim klizeći, bit će svašta. U prvom krugu, kad se uzme tih 50-60%, pričat ćemo onda ko je outsider. Jasno. Imate ozbiljne veze u spoljnoj politici. Bili ste prijatelji sa gospodinom Donaldom Trumpom mnogo pre nego što je on postao predsednik. Ja sam rekao da će on postati predsednik i postoje. U dosta se dobrim odnosima i sa gospodinom Putinom, ali i sa moldavskim premijerom koji vam je direktno pružio podršku i svu logistiku koja je neophodna da dobijete ove izbore. To je, znači, kako bih rekao, moldavska škola, ta sirotinska škola. Ali mi težimo ka tome da postanemo ruska škola ili američka škola, razumiješ, da se malo izdignemo na viši nivo. Da li će pokušati da se odredite ili... To je ono što sam ti rekao malo pre, znači ja ću biti kao Tito što je bio. Da vidim da uvatim, jer sad svi jure tu priču da li istok, da li zapad. Uvatim ja lepo, napravim se pametan pa da spojim istok i zapad, da ih pomirim. Jer čemu više ratovanje i ko je jači, ko je bolji, ko je brži. Ovako budemo svi jednaki i milina Božija. Ovo je u stvari obraćanje našim starijim sugrađanima da veruju u sistem kakav je nekada postojao. Tako je, apsolutno. Zaboravili su kako se nekad živelo. Ja im dajem šansu da opet živimo tako da širimo ljubav i da ne ratujemo više i ne šaljemo svoju decu u ratove. Jer to nema nikakve logike i nikakve veze s mozgom. Dakle, to je jedan od prvih razloga zašto si kandidovali za predsednika. Tako je. Da li postoje i još razloga? A postoji još razloga jer ne želeo sam ja da budem lider. To je ono što pričam sve vreme. Želim da se ovajdim. Hoću ličnu korist. Ali nisam loš u tom smislu da ne želim da dam drugima i da pružim drugima da i oni imaju svoju korist. I to je suština cele priče naše. Ja pa vi, a ne ja ništa vi. Ali u tom cilju vi odvijate saradnju sa svim političkim faktorima. Da ne pada mi na pamet da sa bilo kim ja ulazim u koaliciju ili da nešto šurujem s njima. Oni su imali 30 godina da rade šta su bili. Ali mnogo je bilo lakše, da. Ma, a ja volim kad je teško, bre, razumeš? Ja volim kad to stegne, pa kad potegnem, pa kad izađeš ko pobednik, to je, znaš koliko je to slatko. To je ono kao kad si sirotan, znaš koliko ljudi znaš, sirotani, krenu da prodaju jaja na pijaci, na kraju završe pa prodaju pa imaju firmu jaja kokošaka, razumeš? Krenuo je od nule i on je gospodin čovjek sad, znači nije mu otac dao, nije mu otac ostavio. Tako i ja hoću, krenem od nule i kad napravim nešto da kažu, vidi ga ovaj svaka mu čast. Vi ste svesno izabrali, dakle, trnoviti teži put ka usponu, ka uspehu. Osjećate li podršku naroda? A narod je osetio to. Narod je osetio to, jer mene život nije mazio. Ja sam ostavljen. Pa pole me gde sam sad došao i narod je to osetio. Znači, narod nije glup. Narod nije glup. Narod osjeća kad neko laže i osjećaju da sam iskrena i čista duša i da sam bio sirotinja i osjećaju da ću napraviti nešto veliko. Znači, narod vas traži. Narod traži nekog mesiju i došao je trenutak, a ja sam mesija. Zašto to u Republičkoj izbornoj komisiji nisu prepoznali? Zato što su ljubomorni. Ali... A ljubomorni su, kako ne shvataš, njima je ostavio otac, dala im je stranka, neko im je dao.
I kad vide da neko od nule kreće i kao opa, vidi ga ovaj će uspeće. Uspeće, razumeš? Oni hoće da me pokolebaju. Ali ne vredi, to je jače od svega na ovom svetu. Zato je moja parola samo jak. Mislite da vas smatraju za realnu opasnost? Po ovaj režim, po opoziciju, problem je po sve? Problem je što me ne smatraju još za realnim. Ali ću uskoro ukapirati da sam jako realan. Kako komentarišete obstrukcije koje smo, kako god to nazvali, doživjeli tokom nedelju dana prikupljanja potpisa i pokušaja da dobijemo legitimitet građana za izlazak, vaš izlazak na izbore? Znaš kako, to ti je, ja sam ušao u ovu priču sa ovim mojim prijateljima iz pokreta, sa vama, svima, znajući šta nas čeka. Nemoguće je da neko novo uđe na tako visok nivo u prvu ligu, što se kaže, a da ne bude saplitan. Tako da smo mi bili donekle i spremni na sve te stvari i nismo padali, nije nam glava dole bila, nego smo gledali gore, a plus smo imali podršku naroda i to nam je dalo, znači, gas nam je, to nam je da je poguralo, furgon mu je udario i to je ono što priča sve vreme. Baš zbog svih tih obstrukcija, saplitanja, ovoga, onoga, kad se uradi na kraju stvar, znaćeš zašto si uradio i kako si uradio i bit će ti slađe. Ne bi bilo to da su oni mene pustili da ja kao sad uđem, nema ni to da se tamo razmišlja da li treba ja se kandidujem ili ne treba se kandidujem, to bi bilo glupo. Ovako su nam digli i publicitet i sve i... Pa je samo pravo. Pa šta se... Kako je nastao slogan sirotinja uzvrće udarac i zašto? Da li to u jednoj osiromašnoj zemlji može danas da pali, uglavnom dolazi do razvoja nekih desničarskih pokreta, vi ste za radničku klasu, vi ujedinjujete ljude, ali tu nema neke ideologije. Dakle, zašto sirotinja uzvrće udarac? To je nastalo u sirotinji. To je neki sirota naš koji nas voli smislio i svaka mu čast. To je... Ovo je šansa da svi kreativni ljudi ispolje sve to svoje što imaju, razumeš? I tako je sve to nastalo spontano. I to je suština. Jasno, dakle vi prihvatate pomoć i subsidiranje svih ljudi koji žele da ova, već mogu reći, revolucija uspe. Apsolutno. Jer nemoguće koliki god ja da sam snagator i da sam sila, ja ne mogu tu da uradim bez naroda. Ja sam dobar auto, a narod je gorivo. Razumeš? Da. I auto ne ide bez goriva. A gorivo ne ide bez auta. Tako je, ali eto, malo pre ste pomenuli da ovaj narod pomalo podsjeća na Golfa 2. Tako može je. Izdržati sve tako već 30 godina. A dobar je, razumeš? Dobar je auto. I ovaj naš narod je dobar. I izdržava. Samo treba general kamo se uradi i do Berlina možemo da idemo. Mislite li da nakon toga možemo krenuti samo jako? Mnogo jako, samo jako, jako, jako i bez sikiranja. Ja to pričam mom narodu, bez sikiranja ljudi bit će sve u redu. To je, prezubili smo, znači prebacili smo na dobro, kreće, krenulo je nešto i nema sad sikiracije da li će, hoće, neće, mora. To je to, gotovo. Gospodin predsjedniče, da li želite da se malo odmorite? Mogu se malo popijem malo sokića, molite, pa ćemo danas. Evo daj predsjedniku sok. Sok! Hvala vam puno. Šta čakaš, bre? Jel višnja, a? Višnja. Taj najviše voli. Ostalo mi, slali smo ljudi u Pirot. Kao baba Nadin. Naš baba Nadu, aj kulu, moju babu. Znam, to je ona gospođa iz spota. E, jest. Jeste, vidio sam. To je moja baba po ovoj majici što me ostavila. Joj, strašno. Da. Strašno, ona je profesor. Majku su mi zvali Orka. Da nastavimo dalje. Ne znam koliko ste raspoloženi i da li je to dobro uopšte u kampanji pričati o tako nekim nepopularnim temama, ali verovatno ljudi i novinari to traže. Dakle, vezano za status Kosova. Možda je to tema, to neko puta obrađujemo. Nema veze, pazi, oni mene vataju na tu priču, razumeš? Znači, ja sam nova generacija i oni sad mene vataju na tu priču koju oni nisu rešili, da ja njima rešim tu priču, moja generacija i ja. Suština oko Kosova je da ću ja napraviti toliko bajnu i sjajnu priču da će se Kosovo samo vratiti. Znači, oni će... Možemo se vratiti.
Možete se vratiti, izvolite. Ne samo vi da se vratite, nek se vrate, nek nam dođu i Bugarska i Grčka. Znači, kao što sam rekao, ono, od Mađarske pa da do Grčke se ujedinimo svi. Sloga, ljubav, da se grlimo, da se topimo, da nam bude svima lepo. Jasno. Vaš, vi u stvari podržavate taj koncept, dakle, ni istok, ni zapad, nego bela osovina. Tako je, bela osovina, bravo. Kao ono Tito što imao, znači, što se mene tiče, ja bi se ujedinio s Kongom dole i s Afrikom, južnom. Ali on to ne bi... Ma šta ne bi? Što da ne? Se ujedinimo svi, bre, da nema razmišljanja nikako. Što bi neko morao se ocenio? Crno-bela osovina. Bravo, crno-bela osovina zbog Afrikanaca. Ali, crno-žut. Ovo, Kinezi, Japanci. A Rusija ili EU? Nakon toga. Pazi, dok se ne stvori bela osovina. Naravno. Znaš kako ja to razmišljam? Znači, ti pazi, zamisli, živiš u zgradi. Uvatiš, jedeš piletinu, op, zapadne ti parče, kočica ti zapadne u grlo. Koga ćeš prvog da pozoveš? Da ti pomogne? Komšiju. Znači, nama je najbitnije da mi gradimo taj odnos sa komšijama da nam bude dobar. Pa ćemo onda sa Rusijom koja nam je brat od tetke. Znači, ti kad ti upadne kočica u grlo, ne možeš da pozoveš brata od tetke koji živi u Šepšinu da dođe... Trebamo 30 minuta da dođe do tebe. Znači, prvo komšiluk, sa Rusijom smo u već dobrim odnosima, tako i treba da ostane, brato, tetke, volimo se, vidjamo se jednom u par meseci. EU, znači, to je ono što smo pričali. Lepo otiš, što da ne moraju naši dečaci evropske pasoše? Znaš kakve imamo majstore, molere, vodoinstalatare? Ima mnogo posla. Ima posla preko koliko hoćeš, a naš sirotan ode na 3 meseca, pa se vrati, pa ode na 3 meseca. Ovako, ako možda se uvajdemo da mi imamo koristi od toga prvenstveno, ne Evropska unija da ima koristi od toga, mi da imamo koristi od toga da naši dečaci mogu da idu preko ako treba da se radi, da ne razmišljaju glavom, ko nekad u jugi kad si imao pasoš, samo pokažeš i prođeš. Ali najbitnije je da se sve to stavi na onaj referendum, pa nek raja odluči dečama. Jer neću ja da odlučujem o nečoj sudbi, narod neka odluči, potpiše koga ima više, tu se ide i to je to. A vi ste za direktnu demokratiju i to ste više puta napominjali. Apsolutno. Bez obzira što ću ja biti lider. Da. Vaš odnos prema MMF-u također ste pominjali, nekima deluje pomalo autokratski. Ej, a gledaj sad. Ti ne znaš, narod ne zna ko je taj MMF. Ne znam ja ko je MMF. Ali... Međunarodni monetarni fond, kao skraćen. Ma znam dobro, nego ne znam ko drži to i ko je to. Lepo... Tek tako. Slušaj me, bravo. Znači, izlaziš iz zemlje, sva lova kočike. Sva lova kočike, narod zna da je lova kod mene. Treba ti nešto, dođeš kod mene, otvorena vrata, pitaš, jel mogu, treba mi gospodine predsjedniče za to, to, to i to, izvolite, iskeširam, sve iz džepa, ništa banka. Sve iz džepa. Treba ti njiva, kao što sam pričao, želiš kuću, napraviš ovo, ono. Odem, proverim, jesi to uradio, jesi uradio, svaka čast. I to je prosto i jednostavno. Jasno. Prosto i jednostavno. Dakle, neko bi bio angažovan za to da on vodi računa o tom koliko je love i kod mene. Znači, ne bi ja brojao svaki dan taj novac, sigurno, razumeš? Ali bi lova bila kod mene. A predlažete ukidanje institucija koje se bave revizijom i... Tako je, znači, nema... Povratak poverenju. Pa tako je, znači, povratak poverenju gospodinu predsjedniku. Da, pa u ostalom i ceo današnji sistem funkcioniše na konto poverenja. Tako je, moramo da povratimo poverenje, počeli smo da ne verujemo jedni drugima, bre, ne veruje se po kućama, bre, otac majci ne veruje, sin sestri, sestra majci, otac bratu ne veruje. To mora da se povrati u kuću, porodica kao osnovna ćelija društva, poverenje je najbitnije. Jasno, ovo vaše predstavljanje zaista u odnosu na drugi kandidate potpuno drugačije, originalno. Da li je sam način predstavljanja drugačiji odnos na drugi kandidate ili ste, po čemu ste vi drugačiji odnos na drugi kandidate? A to je ono što ti pričam, Stevane, sve vreme. Aj, ovako najbanalnije. Pogledaj me samo kako sam obučen. Znači, ja sam stalno u belom modelu. Razumeš? Te me automatski me odvajaš od ostalih kandidata. Prepoznatljiv sam. To je ono prvo. Drugo, mlađi sam od svih. Mnogo mlađi. Zgodniji ste. Daleko bilo, mnogo zgodniji.
spremniji. Znači, što se mene tiče, ja mogu sa svakim kandidatom da izađem jedan na jedan, da se porvem ako treba, da bi narod stek utisak da ja mogu njih jednog dana da branim, jer ja ću biti vrhovni komandant. Ali vi nikada niste zagovarali rat, za razliku od nekih koji zagovaraju rat, tako a nikada u njemu ne bi tako učin. Tako je. Znači, kažem ti samo ovako laički, znači, ako treba da se porvemo, porvećemo se. Pošten sam. Znači, ja hoću da svoj lični interes iskoristim, ali pošten sam što kažem i da ću dati narodu i što uopšte kažem da je meni to cilj, razumeš? I iskren sam. I na kraju kraja, Boga mi, hrabar sam, jer ko bi ovako mlad krenuo u prvu ligu? To je ko mali kad igra fudbal sa 17 godina ga pošalju u Barcelonu. Znači, treba čuka za to. Prema istraživanjima jedne renomirane agencije, vaša kampanja je za sada najbolja na internetu. Da li smatrate da ćete svoj rejting povećati do 2. aprila i da li možemo smatrati, ako ne pobedu u prvom krugu, onda ulazak u drugi krug i konačnu pobedu, jer će, verujem, narod biti okupljen oko vas i verovati i boriti se, pomoći vam da pobedite? Znaš kako, suština je u tome što u proteklih par godina taj internet je dobio na gasu. I konačno su ljudi te svoje lajkove i te svoje, kako vi to zovete, šerove i to, komentare, su dobili na težinu. Jer sad ti kad pogledaš svaki taj lajk, svaki taj šer, to je moj glas, moj potpis. Znači, konačno, nije ono sedite kući i klikćete, ništa ne radite. Znači, dobili ste priliku da se iskažete zbog mene. I ta internet kampanja, nju rade moji drugari, odnosno vi radite, ja malo s vama i mi smo eksperti za to, mi smo ta generacija, znači kapiramo te kompjutere, to plus mnogo ljudi ima koji po ceo dan vijaju na internetu i oni mi sami rade kampanju. Tako da je to splet nekih slučajnosti i nekih okolnosti koje drugi kandidati nemaju. Evo, danas se obraćamo i javnom servisu. Eto, jedna poslednja poruka biračima pred 2. april. Zašto da izađu, zašto da glasaju za vas, da li su moguće promene? Zaokružite 5, to je ono što ćete reći, znam, ali... Baci 5. Treba da izađete na izbore, jako je bitno. Jer dosta ste sedeli kući, ništa niste radili. Suština je da sada imate priliku da uradite nešto pametno i nešto novo. A znam da ste prepoznali snagu i da ste prepoznali suštinu. Prema tome, izađite 2. aprila na izbore, zaokružite broj 5, Luka Maksimović, Ljubiša Preletačić Beli, Ljubi Čika, bez sikiranja. Samo jako, gospodine predsjedniče. Samo jako. Se 3,17.
53,46. Poštovani gledaoci, gledali ste video predstavljanje Luke Maksimovića, predsjedničkog kandidata grupe građana Ljubiša Preletarčević Beli. Beli samo jako. Još jednom da kažem da prema pravilniku RTS nije odgovorna za istinitost informacije koje u programu objave kandidati za predsjednika Srbije, odnosno za audio i video materijal koji se emituje u živom programu u okviru termina na koje kandidati imaju pravo. Luka Maksimović nije za svoje predstavljanje iskoristio svih 50 minuta na koje kao predsjednički kandidat ima zakonsko pravo i zato ćemo sačekati da njegov termin za predstavljanje istekne. Sa narednim kandidatom od 22 časa razgovarat će moja koleginica Ivana Čkonjević.